Nastavljamo naš jutarnji program da proverimo gde se nalazi naš dragi kolega Marko Dolaš. Negde je u gradu, ali nisam sigurna gde. On uživa na reci. Dobro. Marko? Možda zbog sunca što se svojim bojama preliva po raskrsnici gde stojim. Možda zbog vremena ili nečeg čega se bojim, na tebe mislim, dušo. Ne tražim nevolju, budi spokojna. Ja ne kažem kako ne mogu da zaboravim, ne molim se, ne molim te, ne lažem i ne povijam glavu, niti te krivim što ode dražem, ali eto na tebe mislim, dušo. Pogledaj se u ogledalo kada se probudiš kasno, znaćeš da nisam kraj tebe, ali odgovori glasno samoj sebi i meni, možeš li se vidjeti tako jasno, kao što te vidi neko ko, eto, misli na tebe, iako je daleko. Ovo je bio Bob Dylan, a ovo sada je gospodin Frano Lasić i čuvena pesma koju svi sa nostalgijom i sa posebnom emocijom žele da čuju. I zato, dragi gledaoci, kad bi samo znala, ovo nije igra šala, volim te budalo mala, volim te budalo mala. Kad bi samo znala, nije ovo igra šala, volim te budalo mala. Studio. Hvala Marko na uvodu. Eto.